Welcome to Stream Start, Good Game Sir. Hvala puno svima za sve i na svemu, od sveg srca. Dobro, teraj vozi dalje. E4 u tikvu, prijatelj, vidimo šta si, odvede me na more, da, na poslednji minut. Hvala ti puno, zemljače, na partijama, hvala puno svima, za sve i na svemu, od sveg srca. Dobro, Karakan, skakač C3, vidimo naš zemljak, koji će varijantu da igra, skakač F6, čak isto mi može ovaj, Aca Milion došao na kanal, na skakač G7 F4, onda će da uđemo u francuski. Da, pa dobro, šta da ti pričam. Na skakač D7, F4 i na C5, SF3 uđu smo u francuski. Uđu smo, prijatelji moji dobri, u francusku. Naravno, F4 na C5, skakač F3 i E6 uđu smo u francuski sa E5, skakač FD7. Dobro, čekaj, stani, dobro, sve super. Ipak, naš, fair play, to smo se složili. Ja se izvinjavam, nikog ne vređam, samo fair play, ne igramo, što kaže, ratit partije pa da visi cela tabla. To bi bilo nešto drugo, to bi se igralo 200 poteza, to sve možda vidite na mom YouTube kanalu DT Chess, ovo je, da kažemo, friendly game, da igram protiv svojih fanova, hvala puno svima na podršci, hvala puno svima za sve i na svemu, od sveg srca, a srce samo ovako, dimba, nemojte mi zameriti. Kako pričam, kad budem igrao, jedino će da me materajete. Pričaj, zemljače, imaš pravo da pričam. Imaš, moj dobri zemljače, pravo da pričaš, je. Imaš pravo da pričaš, izvini, imam ja pravo da pevam, je. Izvini, prijatelju, moj dobri, imam pravo da pevam, je. Čekaj, stan, imam pravo da pevam. Au, brate, zemljak, zameni celo tablo, je. Prijatelju, pa gde celo tablo da zamenimo, je. Gde ovo celo tablo, moram na rolovano, a? Ili, prijatelju, odim je na rolovano. Au, zemljak, celo tablo zamenio. Zameni celo tablo, je. Celo tablo, LD4, dama D4, dama B6, celo tablo po meni, idemo. Dođi kod neki, ja zovem, znači, te ja da vatim, pa na podešće vapa, pa da vidiš je. Ti ćeš meni da obiš oplate, meni da obiš oplate, ovakvom čoveku. Ajde, dama B6, da promenimo celo tablo. Tako je, prijatelji moji, ajde, dama B6, da promenimo celo tablo. Ali imam, mislim, 2 minute, da, dogovoreno. Prijatelju, pretim šak da ti dam ovde, pazi što radiš, ostati loš lovac. Prijatelju, pazi što radiš, ostati loš lovac. Pazi šta radiš. Prijatelju, pazi šta radiš, ostao ti je loš lovac. To smo se složili. Sad je meni ideja kako da skinem ovo drvo za ovo drvo. I da ostane ovo drvo protiv ovog drveta. Nikad nisam znao kako. Čak i stani lovac D3, uvedi figuru u igru. Jovke, došao na kanal. Gde si zemljače, dobro reče, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Biva! Čak i stani, to ću prijatelju da pojedem. Prijatelju, veruj ti, dekio, to ću odmah da pojedem i sad možda igramo. Prijatelju, imaš bela lovca, sve na crno. To smo se složili. To smo se, prijatelju moji, složili. Kad imate bela lovca, sve na crno. Kako se smijemo, imali li na grinju? Ovo će da bude lepa, prijatelju. Veruj ti, dekio, šta ti deki kaže? Ovo će da bude lepotica.com, zemljače, moj dobri. Vidi ovo, ne daj mi čovjek da se prepakuje mi. Vidi ovo, kakav čovjek, ne daj mi da se prepakuje mi. Prijatelju, pa zar meni dobiješ oplate? Prijatelju, moj dobri, zar meni dobiješ oplate? Zamisli, meni dobiješ oplate? Pa prijatelju, lako da mi odbiješ oplate, daj mi naplate. Prijatelju, ne radi ti figura ništa. Da ti deki kaže nešto kao čovek čoveku, ne radi ti, prijatelju, moj figurini paganini ništa. Da promenimo pa jedno drvo, samo da pokažemo snagu magarinja u nekim pozicijama. Samo, prijatelju, da pokažemo snagu magarinja u nekim pozicijama. U nekim pozicijama. Možda sam pogrešio, lova C6. Pogrešio sam. Barem da udara neko drvo. Pogrešio sam, sad će da mi skine magarinja. Sad će da mi skine magarinja, sunce li ti poljubim. Sad će da mi skine magarinja. Sad će da mi skine magarinja. Neću da da magarinja, brati. Ali neće da mi padne pešak. E, moj DNA. E, moj DNA. Sad još ispadi slabije, ali sad još ispadi slabije sunce. Pa neću da ti dam magarinje. Nevjerovatno, nisam to treba da odigram. Neću da ti dam magarinja, prijatelj. Neću, prijatelju, moj dobri, da ti dam magarinja. Daću ti pešaka. Daću ti pešaka po cenu, ali da mi ostane magarinja, pazi. Jeli, prijatelj, da li ja to mogu da igram? Da ti ja dam pijunca, što se kaže, i da igramo dalje. Ajde, daću ti pijunca, ali magarinje ti neću dati. Znači, neću ti dati magarinje. E, tako. Neću ti, prijatelju, dati magarinje. Daću ti pijunca, ali magarinje neću da ti dam. Magarinje mi treba. Moj maleni magarinje. Pa te magarinje da ti dam. Omiljena figura u šahu magarinje. Ma, samo polako.
Samo tako, samo tako, to me veseli. Samo tako, sve ću da ti dam. Ostani kraj mene celu noć i dan. Peđi, daš na kanal, deci. Što ne, pa ima H6G5. Ima H6G5 i puče, razumeš? SK4, H6G5 i puče. Dobro večer, kako si stradiš? Dobro, daš na moj kanal, si dobro. SF5 ne može, B4 ne može. Čak i stani drži vodu, deci. Šta ima novo? Nema ništa, zemlječe. Šta ima kod tebe novo? Nema ništa, zemlječe. Nema ništa, kokamo kokice. Kokamo kokice! Kao što vidiš, kokamo kokice. Malo pre podne, malo popodne i tako. Družimo se, šalimo se, pričamo, zezamo se. Možda F5. Visi, idem kralj F4. Možda F5? Možda F5. Neću F5. Kako se ovo desilo, Dene, sunce ti poljubim? Kako se ovo desilo, ti? Kako se ovo desilo, sunce ti poljubim? Iz one pozicije gde sam totalno bolji, kako se ovo desilo? Sad sam slabiji, imam pešaka manje. Čist pešak manje, prijatelju, zatvorio si svog topa. SF5, je sad već mogu F5, sad već mogu F5. Ma može, zemljače, sve može. Ma sve može. Pojedem, pojedem. Ma može, zemljače, sve može. Znaš kako se kaže, sve može. Dobro, F6. Čak i stani SB5, prijatelju, visiš ovde. Prijatelju, visiš ovde. Prijatelju, visiš ovde. Visi, baba, točka kome. Red je do Slavije, zemljače. Ma red je do Slavije, zemljače, do Slavije. Ne smiješ tu da pojedeš. Prijatelju, pojedem i ovak. Prijatelj, ja ću tog da pojedem, pa makar plafonjarka padala. Imam SD6, imaš F6. Pojedem i ovo drvo, pa ti dokazuj tu. Nemam gde da izađem sa magarinjama. Nemam gde da izađem sa magarinjama. Pojedem, drži vodu, dok moj istor je odavljati. Vuk je došao na kanal. Gde si, zemljače? Gde si, zemljače? Znači, radim, samo da znate, još 20 minuta. Posle toga moram da brišem. Nemojte mi zameriti. Znači, 2,5 sata stream. Nemojte mi zameriti. Najavio sam. Se kaže, pa ćemo, sutra se kaže da teramo da vozimo dalje. Sutra će da bude kokanje kokica. Kokanje kokica! Znači, negdje isto oko ovo vreme. Od 7 do 9 će da bude stream, samo da znate. Vidi ovo, prijatelje, F6 utikvuje. Prijatelju, uđem tu i tu, ne smeš tu, visi baba ovde, ali tako, prijatelju, moj dobri. Kako ovaj top čeka, kako ovaj top čeka G-liniju? Pa ne čekaj. Ko čeka, dočekaj. Čekaj, stani, izađi na 5 minuta. Čekaj, stani, prijatelju, izađi na 5 minute. Gde si bio utorak? Gde si bio nedelja, ponedeljak, utorak, sredo sam bio bolestan. Nisam mogu da dišem, zemljače. Udarila me, kometa me, zemljače, udarila. Kometa me, zemljače, udarila. Čekaj, stani, pojedem jednom. Čekaj, stani, prijatelju, da pojedem jednom. Šaki je, prijatelju, moji, siđi do reke. Good game, sir, sad sam bolje ovde. Good game, Vukašinu, Wolf i došlom kralom. Gde si, zemljače? Prijatelju, sad sam mnogo bolje ovde. Good game, sir, dobra partija, Jure, dobra partija, idemo dalje, teraj voć dalje. Bio sam bolestan, nisam mogo da dišem. Znači, nedelja, ne, subota, nedelja, ponedeljak, utorak, sreda. Dobro, opa, D4 je. Čekaj, stani, skakač F6. Prvi čovjek koji je odigrao za 2 sata strima D4, dobro, sa belima. Dobro, znači, D4, lavac F4, skakač F3, da kažemo, sistemi, burgije, drži, prži, vrti levo, vrti desno i tako dalje. Halo, dobro večer svima. Dobro došli u moj kanal, poštovanje, kako ćeš raditi, nadam se da ste dobro. Što imate od cokova? Pivo! Čekaj, stani, mali je žedan. Čekaj, stani, mali je žedan, sunce ti poljubim. Znači, baš sistemi. LF4, C3, E3, SF3, LE2, baš sistemi. Znači, što bih rekao naš narod, burgije, sistemi, drži. Bolje vas našao. STR 500. I ti, i kad nisi bio bolji, kažeš, kaže da si mnogo... Pa dobro, nemaš tako govoriti, djeci. Nemaš tako govoriti, izvini, ja sam realan. Prijatelje moji dobri, ja sam realan. Kažem, ovde sam slabiji i to je to. Ovde sam bolji i to je to. Ja sam realan. Takav sam bio od uvek. Takav ću biti za uvek. I to je to. Drugačije od ostalih. Pivo! AC100. Utefteriši tamo, prijatelju. Srki je došao kanal. Da sam od uvek i za uvek. Od uvek sam bio drugačiji i uvek ću biti drugačiji. Znači, jedan je DTS. Utefteriši tamo i to podvuci. Onako, ne, čekaj, stani, alo, baba, što se dešava, nešto mi je čat mirani, alo, baba, što se dešava, sunce ti poljubim, što se dešava, nešto mi je čat miran, sunce ti poljubim, tako je, prijatelju, gric, gric, prijatelja, poješćeš ovako, a, na G4-ica, što si, prijatelje, moj video na G4-icu i Milojicu, hojde, vidimo, pojedem jednom, bit će još stream, još 20 minuta stream. Još 20 minuta je stream i moram da brišim. Samo 300 ljudi na streamu. Kada ćeš da motaš kabloj? Negde oko 9:30. Znači za 20 minuta.
za 20 minuta motam. Jednostavno ne možeš bez Rolexa da mu Kristijan skine onako klinički spavio 1200 bez papeta. Samo ti zemlje, zemljače, moji dobri zezaj. Samo ti, moji dobri zemljače, zezaj. Samo ti zezaj, nije problem. Bitno je da sam ja tebe uspio da nasmijem, ostalo nema veze, brate. Znači, ostalo nema veze, prijatelju. G4 sa idejom H4. Prijatelju, da ti deki kaže, ova se definitivno neće završiti sa Remijem. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Kako bih ja F5 pa H4? Pa dobra, to možda ti. Kaže čovjek, kako bih ja F5 pa H4? To možda ti, prijatelju. To možda ti. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na posljednjeg bojemat. Čovjek sa srca dva, verujte to sam ja. Kod mene može sve, ja kokam kokice, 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 na novi narode, na novi narode, još malo pa nestalo. Tako je, prijatelju, H4, sine, da zapalim tablo sa H4, ma zapali tablo, eti. Doktore, doktore, pa šta ti, ti samo G4, malo drugačije. Pa malo, malo, pomalo, ti mi uze srce i sve ostalo. Kako beš ide, zaboravio sam. Čekaj, stani, sa idejom visi baba. Sa idejom visi baba, sa idejom F5 u tikvu, sa idejom F5 u tikvu. Čupi! Čekaj, stani, što nisi rekao, dama G5, hoćeš kafu? Prijatelju, otvorena H linija, otvorena jedna zver, ako stignem da odigram F5, bati to džubre. Kako bi ti dobro došlo sad F5, ponudi Remi fair play. Evo, F5 i ponudimo Remi. Good game, sir, dobra partija, gospodine. Hvala ti da neba, zemljače, dobra partija, veći. Kako bi ti dobro došlo F5? Hvala ti puno, Jure, hvala.